Prolazili ulicom, imam druga jednog idiota Degena, pozdrav za njega, sad je u Americi. Idemo ulicom. I prolazimo ispred zgrade i čujemo na poslednjem spratu druže Žurka rođendan. Nikad u životu nismo prolazili tuda, ne znamo ko živi tu u stanu. Znači, ne znamo nikog, nismo, ne, znači, prolazimo samo tuda. Kažu, ajmo na rođendan, brate. Ajmo na rođendan. Reko, brate, kako ćeš upasti na rođendan? Kaže, brat, ma ćuti sad, ja pričam, ti samo se smej. Reko, ajde. I mi, brate, zapucamo u zgradu, zapucamo na zadnji sprat, dolazi ona vrata, kuca. I lik, brate, od svih mogućih stvari u istoriji. Znači, otvara riba još i kaže, dobroveče, izvolite, kaže, zdravo, mi smo komšije od ispod, smeta nam glasna muzika. I ja se lupim u glavu, brate, znači od svih stvari on kaže smeta nam glasna muzika. Treba kažeš, hoćemo na rođendan, možemo li piti kod vas za džabe ili tako nešto, možemo li se zezati? Ne, on kaže, može li da se smanji muzika, jako ste glasni. I izađe neki lik, 2 metra i 60, bez zezanja, lik je 2 metra 60. I kaže, alo, ima neki problem. I ništa, ej, izvinite, ovaj, odošmo mi i mi smo otišli, tako da nismo dobili po nosu, to je dobro. Miloš, hvala za poene, gde si jesen, gde si kraljo? Tako da...